zaboravim da odem da kupim da jedem, pa onda mi se pozatvaraju sve radnje i tako. Ukoliko svratite u goste kod Ivana Angelija, ne očekujte da vam skuva kafu. Nije da on to ne želi, već jednostavno ne može, jer svaki deo njegovog stana prekrivaju konstrukcije od Lego kockica. Ja mislim da ne mogu da se setim sebe bez Lego kockica, još kao veoma mali, tata mi je poklonio jedan njegov set koji on dobio od svog oca i od tada je besprekidno i građenje i igranje. Ni sam nije siguran koliko kockica posjeduje, ali nam je otkrio da ih uglavnom nabavlja na rasprodajama. Sve ove crvene kocke koje se vide oko mene sam kupio od preprodavca iz Poljske i tu ima nekih 10.000 kockica i bile su po 0,01 euro, znači 100 eura i još sam dobio 30% popusta, znači 70 eura, nije neka cifra. Za ovo što se vidi ovde, bilo je potrebno neke 3 do 4 meseca, ali opušteno. Dođem sa posla, sednem, pa napravim, pa onda dođe devojka sva radosna, pa zakači laktom, pa onda moram da ga pravim opet, tako da je sve to uračunato. Tako obaranje je bar 50%. Što ona, što ja, što drugari kad dođu, pa popiju jedno pivo, pa... Nema nikakav plan, niti uputstvo za izgradnju ovih konstrukcija, već sve radi iz glave, pa se dešava da pri kraju gradnje shvati da sve mora da struši jer nije uračunao krov. Kad se grade ove velike stvari, sve vreme sam na nogama, pa provedem toliko savijen, pa onda moram 1000 puta mi ispadne nešto, što znači da 1000 puta napravim čuče. Tako da eto, možemo napravimo ovde jednu malu teretanu, ljudi plaćaju da se igraju sa Lego kockicama, vežbaju i izađu sređeni. U početku nije želao da otkriva devojkama svoj hobi. Kada su devojke dolazile kod mene u stan, ja bih pokrivao ove Lego zamkove sa čaršavima. Jednom prilikom naišla jedna devojka koja je rekla, šta je ovo? Pa rekao, ma jok, ništa. To je neki čovek. Rekao, nije čovek. Ja idem kući ako mi ne pokaže šta je ispod. I on se mora da pokaže. I njena reakcija me je baš iznenadila. Ona se oduševila, krenula da se igra i nekako se mi je bio draži. I od onda nikad više nisam krenuo. Kada se zaigra sa kockicama, Ivan ponekad kasni na posao, zaboravi da jede. A ni sastanak sa devojkom više nije tako bitan. Naprimer, dogovorimo se da se vidimo. I meni dođe neki kontingent Lego kockice, ja bi onda teo da ih razvrstavam, da pravim, da ovo, da ono, i onda zovem i, jao, ako kažem, stigla sam Lego kockice, ajde da se ne vidimo, onda se naljute, a malo je glupo da lažem, jao, nije mi dobro. Ivan sa svojim klubom Beo kocka često organizuje izložbe koje imaju humanitarni karakter, pa sve ove konstrukcije možete videti uživo i uz to pomoći nekome. Za Mondo TV, Marija Atanasković.